Zašto ne bi veliki medved da polako, polako? Već dolazimo u opasnost da se neko povredi. Dakle. Zato što medved nije bio gladan. Ne? Zašto? Razmišljajte, probudi se u sred noći. Iznad nje je veliki medved. Zašto se nije uplašila? Nije, znači spavao zimski san? Zato što je medved nije hteo ništa. Zašto medved nije hteo ništa? Zato što je to bilo... Svi? Čekamo da sedemo. Zato što? Zato što je to bio san. Odlična ideja da je bio san. Ali da je bio san, ona bi se uplošio. Ali onda se probudi, nije bio san. I pogleda iznad sebe i vidi velikog medveda. Zašto se nije uplašio? Možda medved nije bio? Bate, može.